popravke kompjutera i onda ajde usput, kad popravljam kompjuter, ajde da vidim nešto onda usputno i to da se radi. I počelo je sa sitnim nekim stvarima koje nisu bile potrebne u kući, ajde nešto rešiš, očistiš nešto što ti ne treba skupiti godinama. Ja više nijednu stavku na limundu, tako da ja više nisam limundovac, ja sam sad kopindovac. Imam jedno iskustvo, ajde da kažem par iskustava sa nekim ljudima, da kažem, kupci su vrlo bitni, ali su bitni i kupci možda čija je platežna moć veća, koji vole da kupe više stvari. Ja sam imao nekoliko stvari na internetu za koje se čovjek odlučio i rekao ja hoću to, to i to. Ja sam rekao, pogledajte, imam još mnogo više stvari na limundu, to jest kupindu. On mi je samo prokomentarisao, jao, ne mogu tamo da se smaram sa tim licitiranjem. Kaže, ja hoću odmah da platim. Tako da mi je to bio jedan znak i čovjek mi je uplatio posle pola sata 12.000 za neke stavke. Tako da sam ja shvatio da je to kupac koji beži od limunda zbog te licitacije. Sada ima 550 prilike predmeta. Mislim oko 750. Prava stvar. Nema mnogo gubljenja vremena, nađe se jako brzo nešto što je čovjeku potrebno, ne da juri po gradu, po prodavnicama, znači ukuca se i to je za, što se kaže, može da reši problem za pola sata. Kažem, 3 puta pristupačnija cena nego za isti takav proizvod kupiti u prodavnici. Znači, vrlo se brzo, što se tiče dečjih brojeva, vrlo se brzo prerastu ti brojevi. Znači, već sledeće godine za neke rolere koji su kupljeni tipa 40-50 evra kvalitetni, oni za jednu sezonu ne mogu da se istruše, mogu sledeće godine za istu cenu da se prodaju i da se kupi broj veći ili dva. Roba prvenstveno mora da bude ispravna, kvalitetna. Šta još? Mislim, cena, to je relativna stvar, koliko neko ceni neki svoj proizvod, koliko je platio, koliko misli da izgubi ili koliko misli da zaradi na tom proizvodu, što je relativno. Ali u principu roba mora da bude ispravna. Znači, ono što se prodaje neispravno, nije loše napisati neispravno. Znači, postoje majstori kome odgovara to kao neispravno. Imam ja neko što drobe koje što sumnjam i što nije ispravno napišem neispravno, jednostavno meni to ne treba, ajde, nekome treba, izvadit će neki deo odatle. Znači, ali treba iskreno napisati. Pa ja imam odličnu komunikaciju s kupcima, da kažem, u 99,99. Sa ljudima je najteže raditi, ali eto, ja sam čovjek. Tako da, u principu, nađe se neki zajednički jezik ako su i kupci okej. Znači, ipak mora da shvate da je kupovina preko interneta i kupovina preko slike, moraju da ostaje bar 1% da to nije baš ono što su videli. Ali taj 1% da bude to. Znači, ne neko da je zaista kažem, suviše zahtevan. Ja odmah prepoznam kroz pitanja da li je kupac suviše zahtevan. I onda zahtevan da lično dođe da pogleda predmet, da ne bi bilo polemike posle. Znači, ako suviše postavlja pitanja za neke detaljčiće, to znači nije kupovina preko slike, znači mora zaista da dođe da pogleda, jer ja ne bih želeo nekome da objasnim, to je to, kupi sigurno je to to, znači onda je bolje da dođe. Stavljam dosta kvalitetne slike, tako da može bukvalno u ruci da drži da gleda 3 megapiksela, sad sa onom funkcijom duplog uveličanja na kupindu, slika se vidi detaljno, znači svaki šraf, da li je nešto otvarano, može se vidi ako se slika po savetu dnevno svetlo, kvalitetna fotografija, znači može baš da se vidi svaki detalj na proizvodu. I obavezno izbaciti one slike sa interneta koje nisu od tog proizvoda. Znači to apsolutno ne uliva nikakvo poverenje, to je kao namerno, ja ubacim neka sliku sa interneta koja je lepo urađena. Negde u komori je urađena u beloj pozadini zbog samog tipa, ali obavezno iza te još 2-3 slike ubacim slike onog proizvoda koji ja prodajem. Jer to ispada kad bi samo bila ta slika, prodaje se polovna stvar, kao da je nešto namerno maskirano, da se ne vidi kako izgleda to što se prodaje, nego kao servirana je slika neka sa interneta. Poverenje je isto jako bitno. I dosta veliki tekst koji sam ja napisao u mojim podacima.
to su uzimali i kopirali su, pitali su me za dozvolu, rekao nema problema, uzimali su taj tekst da stave kod sebe na profil. Tako da je sve objašnjeno zbog čega mora uplata unapred i kako mogu da veruju kupcima. Znači, oni koji imaju zaista malo ocena ne ulivaju toliko poverenja, oni koji imaju mnogo ocena opet ulivaju poverenje. Tako da, eto, ja i na neke druge načine kad dođem do nekih kupaca, ja ih ubedim na neki svoj način da će dobiti to što vide na slici, znači upravo taj proizvod. I nautička oprema, to isto treba ubaciti. Jako malo ima čamaca, znači ja sam prodao nekoliko čamaca, sad ne znam koje sam ovako prodao, koje sam, znači, ja jurim čisto taj tip sporta, znači bilo što je vezano sa vodom. Pa kajaci su slabo zastupljeni kod nas, jednostavno zbog visoke cene kajaka, kvalitetnih kajaka. Tako da, eto, koliko reka imamo, sasvim dovoljno vode da, mislim, bar, da kažem, svako ko uopšte voli reku bi mogao da dođe do nekog kajaka. Ja trenutno sam stavio jedan svoj kajak čisto na probu, to je kajak od preko, ako bi prodao svoj, mogu bi da naručim sledeći da dođe, tako sam i razgovarao jednostavno sa firmom koja proizvodi te kajake. Ali ovdje jednostavno interesovanje, mislim da je zbog cene interesovanje.